I pozdrav svima, dobrodošli u treći gameplay sa Dabrinom u mom novom serijalu. Konačno se nadam da sam sredio zvuk i sve ostalo, stavio sam druge slušalice, mikrofon sam stavio malo dalje, evo da budem siguran, ovo će sigurno se čuje. Evo ga još malo dalje, tako da bi sada konačno zvuk trebalo da bude super, tako da ono, nadam se, igramo Nidalee, imamo Head Kyoya i Arfana u timu, ne prepoznam nijednog od njihovih, niko da li je tu neki LCS igrač, Murmur bi trebalo da je dobro rade carry, ali ostalo ja ne znam ko je koji i ko je šta. Šta sam htio da vam kažem, da, zvuk, nadam se da je dobar, realno dobar je. Ali zato moj ilo nije, nakon Kane gamea izgubio sam sljedeći game, igrao sam Nidalee, bio sam 5-0, igrao sam kao bog, imao sam Persa na midu, on je igrao dobro, ali smo ono, baš imali unlucky bot i top, izgubili smo taj game. Posle toga sam bacio dva dobre game, jedan sa Gragasom, jedan sa Cassio na mid, baš sam onako nosio oba gamea. Tu se popio tamo negdje na 480-90 poena i posle toga sam izgubio 3 ili 4 partije na glupost. Igrao sam Cho'Gatha kad nisam trebao, ja igrao Cho'Gatha, oni imali Lulu, Kog'Maw'a. Oni Kog'Maw'a, ja ne znam, oni mene... Znate kad malo dete dobije candy? S čokoladicu. E tako je Kog'Maw bio protiv mene, kao sam Cho'Gatha. Bukvalno nestajem, ono. Tank sam, imam 5000 health-a. Samo pa, u jedne sekunde. Ali dobro, jebi ga, Lulu, Kog se nafidao na bot lane-u, ispred Bjelina kasnije. Onda sam imao game sa... To je bio game sa Yopom. Postavljaju ne mogu više ni da se setim, ali nema veze sada nove ere, imamo nekde oko 420 poena. Trebamo se vratimo, ispali smo iz top 100, gdje smo bili, ali ovo ima vremena, to je sve kraskalice gore dole. Startujemo Blue Bubble, želim da napravim full clear ka boss strani. Može da se startuje i Vriz, ali... Zašto mi se ne sviđa da startujem Vriz, zato što nemam nikakav leash. I onda ja bi mogao da radim veštice skroz. Generalno nemam ni puno armor, imam samo 4 armora, tu bi primio dosta damage-a i onda posle toga moram da uzmem QL veštice da bi radio to s Raptorom, moram da startujem sa W-om. Tako da ono, startujemo blue buff, dobit ćemo mali leash od Jarvana i radimo full clear ka donje strani i onda ćemo da vidimo da igramo oko bota, pošto trenutno je bot. Bleh. Tako da, pričamo šta razmišljamo, Nidalee trenutno omiljeni heroj već godinama, bukvalno, nikad nije bilo druga igra sam je na midu, znači obožavamo ovog heroja, tako da, nadam se da će biti dobar game. Inače, da, danas smo stigli do 10.000 subova, tako da ako se niste subovi, subite se. Idemo da sad, kad ciframa, imam želju da vidim koliko daleko mogu da odem i to sa ovakvim guide-ovima, gameplay-ovima, možda ću malo da se grupiram, da se zezam i ostalo. Trebam da snimim specijal, to ćemo da uradimo sigurno. Već imam ideju šta možda bude 10k specijal i šta možda bude eventualno i 20k specijal i šta bi mogao da bude potencijalno 15k specijal. Tako da ono, pravio bi 15k, ne znam zašto. Ali eto, imam neko, pošto znam da to neće biti toliko brzo. Mislim da nije loše. Ok, sada kajtujem, ne bi trebalo više vrijeme auto attackova, dobro. Radimo Grumpy ceo clear ka donjoj strani. Inače mislim da kvalitet snimka ovog neće biti najbolji. Jer sam zaboravio da... Zaboravio sam da podinem sa 3500 na 7000. Evo i što sam se sad setio, ali dobro. I dalje će se vidjeti šta ja to radim. Ostavljamo ovog malog... da ih ubijem oba sail. Ovo je maksimalizovanje damage-a maksimalno. Ne bacam i dalje nijedan bot, jer što imam manje health-a, to me više healuje. E sad, ja uvijek smajtujem ovo, ali nećemo baciti ovdje Q, nego ćemo samo baciti Bidi da bi sačekali Q za ovo i da bili rest. Kajtujemo, oni rade najviše damage-a. I sad bacamo bot i krećemo da radimo. Ovo je malo riski, ali generalno kad igrate Nidalee retko ko će vas invadovati. I ovo je po meni neko najbrže i najbolje optimizacija kojom brzinom radim jungle u sredstvu. Mogu bi da krenem da radim goleme, ali ja ću ovdje da prođem, bacim bard i da odradim ovo sranje. Ne znam gdje je Gragas.
tako da želim da uđem u njegovu džungu. Vidjeli smo ga negde na kratko. Možda je ovdje da radi, nije. Znači šta se dešava na botu. Još ja radim ovo smajta. Okej. Ja samo pravim prašar ovdje, ovo je skroz ok. Skačemo preko ovdje, idemo na moje govine. E sad, jako bitno otvoriti tab na brzinu, vidjeti šta on ima i koliko ima kripova. Moguće nije odradio vukove. Ne, jeste sigurno. Ok, radimo svoje goveme, pritiskamo back to svoje govema odmah. Oni su pokušali ovdje ne uhvat, ali ne idemo previše agresivno. Ovdje je samo pitanje koliko ja mogu da držim onako pressure nad Gragasom, zato što Nidalee sama po sebi kao heroj ima jako veliki pressure early game, a Gragas nema. Mislim ima naravno, onaj prvi gank, e-flash mu je previše dobar i sve to, ali clear mu nije najjači. Tako da ovo je samo razlika u brzini clearovanja i to da sam ja došao mogu da sačuvam smite i da mu uzmem grompa. I da će sad meni da se spavnuje cijela džungla od grompa ka dole, tako da ću ja uzeti 6 level jako brzo. Sad on radi goveme, to ne znam kako ga vidimo, na koju formu, aha Ash, e. Zašto se njemu ovo i dalje nije spavnula? Možda zašto je prvo uradio, da, on je vjerojatno prvo uradio vešice pa je otišao na ovo. Tako da ćemo se opet negdje sretiti na boss strani mape. Žele nije za Varda, ja ću sad čuvam oba Varda za donju stranu mape, spavnovali mi se i veštice sad. Imamo sve što treba da samo optimizamo fast clear. Okej, radimo veštice, idemo da Vardujemo. Ovdje je neko Vardo. Okej, mislim da je 35 sa gornje strane. Tu ću ja da otići magicu ovdje dublje. Okej, ovo je super Vardo, on se resrtao, ovdje mu se sad spavno, on je radio obrnut petting. Sad koliko obrnut, nisam siguran, ja ne znam i gdje je počeo da budem najiskreni. Ali evo vukovi su mu se spavnuli. Okej, ako me vidi ja moram onda se povučem. A mislim da ide na mid. Treba mi pomoć ovdje, možemo da gubijemo. Okej, za malo. Ovo je odvratno stvar, bio da ovdje. Njihov botan ne dolazi, oni su pretisnuli back. Bilo bi super ako mogu i grompa da im uzmem. Ali to će biti malo teže. Radimo ovo. On će moći da ide okolo, ja hoću da uzmem ovo sranje i da idem na svoj bulldog. Mogu eventualno provam njiho, ali ima 6 level 35, tako da ne bi trebalo da rizikujem toliko. Ja i Ash trebalo se backu, oni su imali recall, Gragas bi došao sada. Tako da ja mogu jednostavno samo da odem na svoj blue, a mogu ja provam da odem u njegove veštice. S njima imamo da li swap, trebalo bi da i jesu, oni imaju 2 varda ovdje. Ovo je bukvalno puno kontrola od Nidalee koje može da uzme protiv Gragasa. Okej, vešice mu nisu tu, golemi ćemo se sad spawnovati. Vešice se spawnuju negdje za 10-15 sekund, jer ja nisam razmišljao sam to video ranije. Okej, ovo je bilo prije. Isto priča, opet mi se spawnuje cijelo džunglo od gornje kad donje strane. Meni treba da uzmem što pre. Bacimo pogled na to. Meni treba da uzmem što pre jungle item da bi mi jungle speed bio još brži. Nećemo da igramo agresivno sada jer sam već napravio lep lead na Gragasu. Bukvalno sam mu skinuo sav potencijal, taj early koji ima taj e-flash combo.
Tako da ja imam sad full clear, evo dva levela je razlika između mene i Dragasa. I još jedno budem level 8 kad završim cijelu ovu dunu. I imat ću jungle item, što je sve bukvalno što meni treba i... Da krenemo da pravimo pressure na lejdovima. Nakon što sve ovo završim, poenta sljedeće jeste da probam da uzmem first turret ili first blood. Znači to ide korak po korak, najbolje bi bilo oko botarina naravno. Tako da ja kada ovo završim, ja mogu radnjaka da samo trčim botarinu, imam što se ovdje dešava, oni se hjataju. Ja moram ono da trčim, što je safe je. Ne znam ovo vidjelo, Gragas hoće dođu isto. Ovo me definitivno vidjelo, ja ću provam ovdje da bacim jedan spear. Ništa od toga, mi moramo se backlamo. Ovdje stavljam sweeper, da imamo ovdje jedan ward, ja pritiskam back odmah. Čim je Gragas bio ovdje, ja nisam lepo mogu da vidim, ali siguran sam da nije odradio golema na topu. Znači ja sad mogu da odem na top i da provam tamo da pravim pressure, ali najradije bi da vidim što ima. Najradije bi samo istrčao botlane jer oni i dalje ostaju. I da provamo napravimo ovdje razliku. Za to vrijeme Jarvan može da istuče top lepo. E sad je pitanje samo da on ne umre. Jer ti se treći ima ulti, a on ima klinac, nema flash. Mi možemo lagano da idemo na ovu kulu. Znači ja sam se resetovao, dobio sam jungle item. Previše sam jak sada. To je ta razlika koja se napravila, ja sam ja bio dva levela u ovom fightu i sa jungle itemom dok on nije imao nikakav buy. To je cool i to je first blood i to je cool. Jako clean game. E sada, dosta ljudi ne zna šta da radi kada uzme ovako prvu kulu i to sve. Ja ću probam ovdje da mu uzmem grompa još i da pritiskam back, nećemo previše da gridujemo, da stavimo jedan ward malo dublje. Pritiskamo back i idemo na gornju stranu, znači rotiramo sada cijelo bot lane ka topu. Ja ovdje idem samo da bi bio safe na mrk strats, zato ću ja generalno biti malo više tanki, imaju Twisted Fate, imaju Gragasa, imaju Shanna, imaju brda CC-a, tako da... Generalno je mnogo lakše i mnogo više safe da ja imam mrks. Ovo je najvjerojatnije najebo na mrdu, ja mogu krenuti trčim ka njemu, ali mislim da to neće pomoći. Okej. Unlucky u isto vreme smo stavili. Pošto sam ni dali. Znam, malo brat, usro sam se. Ok, ja ne znam da vas hitam brat. Pošto sam ni dali, ja mogu i ovo brudu da uradim, a oni su pohitali se u dovoljne strane, što je jako loše. Ja i treba trčim bot, ne vem ja šta tražim od gornje strane. Tu si kulu, brate, tu si kulu. Ok, ja sam očan. My bad, nisi smadno ovo što te spija. Koliko sam prodavio ovaj game sad? I koliko je tankio ovaj ljudi brat, taj rod of ages koliko da je tankio sad. Ovo je strašno.
ovo je sad samo došlo ispola da nije clean, jedna loša, druga loša rotacija u solo queue i jednostavno smo izgubili pressure na lane. A je li pravo da imam bullet glove? Kako mu to nije up? Jer sam ja u ja sam trenutno mnogo dugo na lošoj strani mape, ali ne mogu ništa da uradim sa drugim strani zato što su umirali glupo i davali su baš gluposti, tako da sam ja pokušao samo da uzmem džunglu što više. Sad zajebo sad 2 minuta pošto sam isklikovao. Moj lead na Doi Gragasom je prevelik, jer sad jednostavno smo loše odigrali kasnije, dali smo neke glupe killove. Trebamo da uzmemo tu kulu i ono da je pomoć. Uff, ok, ajmo idemo ka midu. Mnogo je teško zato što nikako da napravimo negde pressure da uzmemo neki objektiv. Znači kad smo uzeli i bot, nikako ništa nismo radili. Treba joj prodamo ovo za pink wardo, ali nema vas. Ovo ću što pred imam Charles, tako da to skroz ok. Pitanje, ne može da završiš ovo. Ok. Thank you.
radimo grompa, još 460 vola, moram komo nekako negdje napraviti neki trošak. Može biti, može biti. Možda imaju čisto tweeta. Ok, dobili smo ima na tko. Ok. 35 možda učeka nama, ja stavljam ovdje bagnje. Ok, čega si imamo sad? Ovo je bilo dobro. Imamo Chalice, imam Pink Vardove. Upio sam malo veći fokus pošto sam počeo da gubim game i želim, baš želim da dobijem ovaj game, tako da znam da nije baš najzanimljivije, ali šta da se radi, tako da... Ovi na botu bi trebalo su safe, oni su bez bota. Kog sam možda zagridi, a on je pao. Ovo sam ja pulo trigger previše rano. Sve sam odigrao savršeno do tog momenta. Imaš Q, imaš Q, nice. Ok, ti si safe. Šta bi ovaj heal, ni heal. Sunce ti jedem. Nema ves. Nice, ima i Alistar, ima i ovog. Da ja, da ja, ja! Vraćamo se u game, brr! Double kill. Nice! Nice, nice, nice. Meni do ovoga fali 500 golda, posle toga... Možemo da idemo na Rude Machine. Nemo mane, nemo mane, nemo mane. Gledaj, gledaj i sunce, jedike bože. Thank you.
ne mane! Ovo je performans. A ovo bi dobro se jedan čak. Treba da se backujem bre konačno, znači u pičku materinu imam para. Možemo da provamo mi. On me vi. Nice. Vašo. Još jedna za manu. Dobro, do jaja. Okej, šta kupiti od itema? Kupujemo ovo sigurno. Banshee mi ne bi bio loš, iskreno. Banshee ili Zonja, svakako. Ti 10-1 Twisted Fate, ovo je strašno. Banshee protiv Twisted Fate i svih ovih je generalno dobar. Ajde, malo više Magic Resista, da li možemo da vam pomogu. Redemption mislim da bi bio loš. Koliko me prodao? Koliko me prodao? Brat! Koliko me prodao ih, brata, ovo je strašno, mogu sam da ih ubijem. Nisam mu ja ni trebao, mogu da ubijem Twisted Fate-a. I Zonja, bacimo EQ, brate. Al me prodao ih, znači, ko je judo čovjeka. A ovo je, evo, ovo je prvi ozbiljan game, onako da kažete da je krajnje ozbiljan. Ono, baš da se nauči šta se radi i kako se radi. Jer je dobar. Onako, ovo je neki, da kažeš, high elo game, da svi igraju teamfightove lepo, isledi igraju teamfightove. Mi nemamo tanka, doduš oni imaju dva, ali dobro. Kažeš da je Jarvan dobro na tanki, da sam ja. O, i ove tanki. Nemamo heal-a. Da li da bovo to? Nemamo uzman. Kako igramo ove team fightove, pa ovo je, kada igramo primade, majke. Ajde,
Ajde naš, ajde naš. Nećemo na zoni. Nemam osjećaj kao da mi treba, više mi treba Banshee, brat. Rastavite, možda mi bude ili Redemption ili Void. Znaju sam se kako bude išao. Redemption mi dobro dođe ovdje. Možda mi bude i Arden tamo, ne, već imamo Arden. Zato da imamo Arden. On ima Redemption. Ovo je čist game, iskreno ljudi nisam mnogo pričao, ali čisti game ne može da bude. Šalio sam se. Bacun! Style points. Style point, brate, koji fokus od gamea, znači, dugo nisam imao ovako da kažeš high intense, high yellow game. Obično ono budu da ljudi trovu i zajebavaju se i sve i baci neki indie chiller. Opa, jer ti smrfuješ li če, ne smrfuješ. Ok, ovo je zašto nisam uzio cijele, kad sam mental. Rano, imamo dva slajda koje pušuju, ja pušam top, cijel tim nam dolazi.
Imamo TP, imamo sve što nam treba. Ljudjevar Blade, dobar game iskreno, krajnje kvalitetan, vidjeli ste neke lepe teamfightove, lepe rotacije. Imao sam onu jednu grešku, brate, kad sam se prešao da ubijem Xayu, a realno nisam mogao da se prešujem odmah, mogao sam sačekam još malo. Ali dobro, baš je dobar game bio i ovakve gameove bukvalno ono, obožavam da igram, jer bude onako malo intense. Zaista je bilo mnogo lepo igrati sa ovom Kasiopejom. Nisam mnogo pričao, nisam se mnogo zajebavao, pričao sam od prilike šta sam radio na početku. Naravno, ovo nije tako jednostavno izvesti taj early pressure rotacije, banishovati Gragasa. Jer svaki put kada negdje malo overstepujete, Gragas može lako da vas ubije, može da vas uhvati i da vas kolapsuje zajedno sa Twisted Fate-om i ostalim. Ali dobro, lagano, vraćamo se negdje u top 100, to je The Dream. Treba Dream nam i u stvari da budemo top 10, ali dobro, lagano. Korak po korak. Hvala svima koji ste ostali do kraja ovog gejma, koji ste uživali u tome. Pustit ću neku muzikicu da ide u pozadini, jer jednostavno nisam previše pričao, tako da možete i muziku da slušate i to će sad kao onako da se stišao dok ja vam govorim. Ćao, peace, a mi se gledamo sutra. Ćao! Simon's Jackson, ooh, I am for real. Never meant to make your daughter cry. I apologize, it's really tough. Simon's Jackson, ooh, I am for real. Never meant to make your daughter cry. I apologize, it's really tough.